Pozdrav svima, dobrodošli u katedralu Vlade Muzeja Manje. Želim da vas pozdravim kao umetnički direktor. Svi smo danas kostimirani kao i ja. Mislim da smo u modernom dobu, tako da zašto da ne? Budemo što slobodniji, a mi je jako drago što smo u ovom prostoru, što je crkva dozvolila da jedan program koji je svetovne prirode može da se odigne. Tako da zahvaljujem Župniku i Nadbiskupiji Beogradskoj što su otvoreniji. Mislim da ćemo sledeće godine nešto uradimo napolju u ovom predivnom platovu, pa sve što slično nekoj opet. Tako da, puno zanimljivih stvari ove godine, ovaj peti koncert po redu. Kao što znate, sutra nas čeka još jedan, a to je tamo koju ja vodim Jutrinski barok, sa jednim premijernim programom muzike Čestijaka povodom 400. godišnjice od njegovog rođenja, i tu je muzika Monteverdija i muzika Francesca Cavallija, dakle ostalih savremenika samoga Česta. Muzika 17. veka Italije, ništa bolje. A pre toga najbolje, a to je ansambl Renesans sa muzikom Engleskog dvora. Daj pozdravimo!
Is
razumemo. Da se razumemo, volimo mi aplauz, ali ovaj deo je sada bio takav, malo ovako drugačiji, a posle sad kad još pođe malo slobodno, ali najdraže nam je kad dobijemo aplauz za štimovanje Darka, Tare, može slobodno. Nisam ja već sve. Biće na času.
Moram da vam ispričam tu priču. Mnogo smo se obradovali previše od 40 godina. Stigao nam je Orfarion i bio je kratko sa nama i što narod kaže, posle godinu dana stekao je noge. Nestao. Tugovali smo ne 40 dana, 40 godina. I onda jednom Jovan vidi u oglasu prodajem, kupujem, prodajem. Vidi sliku i pošalje Darku i mi pogledamo svi i kažemo pa to je naš Orfarion. I naravno odemo na dotičnu adresu, tu odmah padne dil. Tako da smo ga kupili skupo prvi put. Pa smo onda skupo otkupili drugi put, pa smo ga još skuplje renovirali, ali opet je u renesansu, jer je renesans prošlost koja ne prolazi. I evo ga, to je taj Orfarion. Sve se vratilo na pravo mesto i Darko svira na Orfarionu Kempovu žigu, a onda za rastanak, pre svega hvala vam, vi ste nas mnogo nagradili, Peđa, hvala veliko, jer ovo je zaista festival, jedan eminentan festival koji traje 18 godina, pa nije to, Boga mi, za bacanje. Mnogo je sjajnih muzičara prošlo i bit će sigurno, tako da pratite tu situaciju. Znači, Orfarion, Kempova žiga i Sweet Kate. Hvala vam mnogo.